Pozdrav svima. Eto, nismo dugo igrali Brawl Stars. A ja sam ovaj svoj stari akant izgubio. Tako da, eto, ušao sam na tuđi. I eto, igram već neko vrijeme ovo na tuđem, da tajni ne zna. Nemojte mu reći, haha, kako ćete reći. Nemate sigurno njegov kontakt i ništa. Pa, neki imaju, ali većina vas nema, pa ne možete reći, haha. Ja pobjeđujem, uglavnom, isprobat ćemo ovog novog brawlera. Jako je čudan. Kao što vidite, znači on se dobi na koji 10.000 trofeja. I onako, pravi vlasnik akaunta je valjda već igrao, ali ja nisam baš sad igrao, baš vidio sam kako puca i to, ali nisam baš igrao, pa da vidimo kakav je. Mislim da nije ni prejak, ani preslab, sigurno onako nešto maču. Pa da vidimo, znači, fuck. Baš me briga kojim trofej, mislim da se na ovom ranku još ne gube trofeji, ali sve jedno. Baš me briga, nije moja kao. Bog me briga da je moj. Ovo da se zove, ja mislim, glupa imena u zadnje vrijeme na novim brawlerima i udarce i sve, to je jako glupo. Ovaj aparal, ništa posebno, super mu je već viđen, onako, kod 4-5 brawlera, isti super. Nije isti, ali sličan. To ima i Bull onako da se zove i Daryl da se približi. I još netko. Ona kolete. Ta kolete nešto ko bi se isto približi. Okej. Ma pizda ti materina. Kog ćeš ti udarat? Okej, slabije. Još ćemo završiti video jer samo sam ovaj video napravio pošto nisam dugo igrao Brawl Stars zbog nekakvog drugog razloga. Da mogu igrati na svom starom akauntu, ali pošto ne, onda ne. Ubježi, pusti meni da jasi od mene. Fuck. Kratak je ovo video bio i onako ne smijem na tuđem akauntu fit, može on doći. Da, može on doći na svoj akaunt, to jest igrat Brawl Stars, pa te meni blokirati, njemu ne znam. A video već traje 4 minute, evo dovoljno je, samo da vidim malo stu. Znači, dobio sam 10.000 trofeja, kategorija Action Assassin, kako sam već izgovarao, ovdje Trophy Road Reward. I eto, to je to. Zaključujem da je dobar, da može biti jak i slab, ali da nije ništa od toga. I to je to. Pozdrav, do sljedećeg puta jedati.